Irina, Milane. Hvala puno, Anđelka. Vreli letnji dani su nas manje više napustili, ali živjet ćemo još. Mališani su i dalje na raspustu koji provode uglavnom igrajući se na polju i u parkovima, na igralištima ili su pored vode. A mi smo pitali koliko vremena im ostaje za čitanje. Čitanje ili igra? Obavezna lektira ili knjiga po izboru? Kako dete motivisati da se odvoji od video igrice i da čita? To su samo neke od brojnih dilema roditelja. Najstručnije savjete daju psiholozi, a čime se sve oni bave, deca će otkriti u novoj knjizi o zanimanjima. Vi u stvari pravite male vežbice, eksperimente da deca probaju ono što ste predstavili u knjizi i to povezujete sa njihovim nekim svakodnevnim iskustvom. Tako da je u stvari na taj način se približava sadržaj tom uzrastu. Sa druge strane, psihologija je prilično komplikovana u odnosu na druge oblasti iz te edicije zato što je dosta apstraktno. Znači, nije to nešto što možete baš da vidite, ne možete nekom da zavirite u glavu. Ali sam se trudila onako da kažem, povežem to sa nekim njihovim svakodnevnim saznanjima. Koji način da motivišu decu da u ovoj poplavi video igrica, televizije, brzih medija, komunikacija, da decu privole da čitaju? Kako da im popularišu knjigu? Pa to je, da kažem, dugoročni zadatak. Sa tim se kreće bukvalno od kad se dete rodi. Vi ga uspaljujete možda u spavankama, možete i da mu čitate. Deca koji su već navikla da čitaju neće imati ništa protiv ni lektire. Lektira je nešto što je isto zanimljivo. Dakle, mislim da je tu uvek dobro da dete može da se osjeti nekako da ono odlučuje i da bira i da to bude neka saradnja. Za decu je vrlo važno da im sve pokažete ličnim primjerom. Ako vas vide da uživate čitajući, sigurno će knjiga njima postati dobar prijatelj. Volim da čitam. Čitam popodne, mama mi kupi knjigu i deka i baka. Šta si ti izabrao sam da ti oni kupe? Pa izabrao sam Garfielda. Čitam popodne, ujutro ili uveče. Volim, ali ne znam. A ko ti čita? Pa moja baka. Čitam, ali ne volim. Puno čitam. Čitam ono što izabere. Nove knjige Kreativnog centra napisane su za sve uzraste. Slagalica u školi je i zabavna i poučna, namenjena je najmlađima. Za malo starije tu su primamljivi načini kako da iz kuće izbace dosadu. Ako volite sport, Dvojica pod košem je pravi izbor za vas. Pažnja dece traje kratko, zato je tu više od 500 nalepnica koje mališani sami slažu i tako prave originalne slike. Deca najbolje uče uz igru, zato im uz tekst ponudite i zanimljive slagalice, nalepnice i živopisne ilustracije.